Ne, nisi uključio pogrešan program. To sam ja, Majki, ispod ogrtača i kape. Ko je leteći batica gore na nebu? Njegovo ime je Srebrni stražar. Upravo smo usred prvog susreta tima superheroja. Samo što on to još uvek ne zna. Pomislit ćeš da će se jedna kornjača prikovana za zemlju kao što sam ja teško boriti sa tipom koji leti kroz oblake kao orao? I znaš šta? Verovatno si u pravu. Zapamtite, svrha ovog treninga je da naučimo tehniku nevidljivosti. Jeste li primetili koliko su bezbednije ulice od kad smo sredili onog sekača? Izgleda da smo stvarno uradili nešto za opštu korist. Opštu korist? Šta lupaš? Šta, tražiš sebi kancelariju? Dođi sebi već jednom. Dobro, samo mi se vi smejte, ali i dalje mislim da bismo mogli mnogo više da pomognemo ljudima. Ne, ne, ne prilazite! Hej, gledajte! Moramo da pomognemo toj maloj. Sačekaj, vatrogasci će to srediti. Osim toga, primetili bi nas. Ali mogli bismo... Ne brini, Majki, to je već sređeno. Ali šta ako je ne izvuku na vreme? Onda će ga on izvući. To je zaista on! Srebrni stražar! Duša moja. Na sigurnom si. Povucite se. Vidiš, o tome ti pričam. Ovaj momak ne mora da se drži u senci. I pogledaj šta je u stanju da uradi. Hej! To je to! Trebalo bi da postanemo superheroji! Izvini? Da, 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 da. Idemo u noćne patrole, da hapsimo kriminalce, da pomažemo bespomoćnim ljudima, da spasemo one kojima je to potrebno. Mnogo si stegao masku, Majki. Kiseonik ne može da dođe do tvog mozga. Kako ne razumeš? Imali bismo tajni identitet koji bi nas štitio. Mogli bismo da javno radimo. Isuviše čitaš stripove, Majki. Dva najveća oružja moćnih ninđi su položaj i iznenađenje. Noćas smo usavršili potez kojim koristimo oba oružja. Leonardo, nevidljivi leteći zmaj. Rafael. Donatello. Michelangelo. Michelangelo? Wow, evo me! Šta to radiš? Ništa. Jel da? Daj da vidim. Hej, ma vrati mi to. Ajde, momci, vraćajte mi. Ma vratite mi. Ne daj mu. Hej, pazi ovo. Šta je to? Ninja savez sudija? Više nešto kao ninjastična četvorka. Legija heroja iz kanalizacije. Moliću lepo, čak i naš sveznajući vođa nalazi da je ovo zabavno. Ne misliš valjda ozbiljno o toj priči o superherojima, zar ne? A što da ne? Superheroji nikada nisu u pozadini jer se ne plaše da će ih neko videti. I zar ne bi bilo lepo da dobijemo i malo kredita za sve što radimo? Tvoje namere su plemenite, Michelangelo. Ali nikad ne smiješ zaboraviti, ti si ninja, ti radiš u senci. Ali možemo ostvariti mnogo više ako budemo otvoreno radili. Postoji mnogo puteva, sine moj, moraš samo odabrati svoj pravi put. Sada nazad na trening. Izvini, sensei, moram da izađem napolje i da malo raščistim misli. Znači, kako da postanem superheroj? Prvi korak, tajna priča o poreklu. Već je imam. Drugi korak, neko cool prevozno sredstvo.
kornjačo mobil. Ne, prevelik je. Ovo bi odlično poslužilo. Korak 3. Izađi u patrolu. Ej, zaustavite lopova, pomoć! Zar ne znaš da ti se ta tašna ne slaže sa garderobom? Ok, znači izgubio sam poene na stil. Ipak, misija je uspešno završena. A sada jedno slatko hvala od zahvalnog neznanca. Izvolite vašu tašnu, gospođice. Beži od mene, nakazo! Ja? Četvrti korak. Raditi na pojavi koja ne plaši ljude kojima pokušavaš da pomogneš. Treba mi... kostim superheroja! Onda mi je sinula ideja. Ako želiš da radiš kao superheroj, onda moraš i da izgledaš kao superheroj. Dosta loše, a? Ne, uopšte nije. Mislim da treba da slediš svoj san. Stvarno? Samo moramo da smislimo pravi izgled za tebe. Ne, nezgrapno izgleda i suviše formalno. I suviše blesavo. Čekaj, mislim da znam. Predstavljam vam Titan Kornjaču. Nije loše. Građanin u opasnosti, ovo izgleda kao posao za Titan Kornjaču! Samo hrabro, Titan Kornjače! Izvini, moja greška. Sačekaj! Kosti, šta se dešava? O, pomoć, policija! Napala mi kostimirana nakaza! Napala? Batice, ovoliko si bio blizu da te ubiju! Čoveče, ima li bar malo poštovanja za superheroje u ovom gradu? Dobra stara pljačka! Prava stvar za mene! Pazite se, lopovi! Stiže Titan Kornjača! Toliko o temi seje strah u srcima kriminalaca. Reći ću vam još jednom. Ja sam Titan Kornjača. Zapamtite to i za ubuduće. Tvoje ime je... Ludi meni! Šta si dešava? Bože, molim te, nemoj me povrediš. Molim te, uzmi se što želiš imati pohođica. Čekaj malo, pa ne obijam ti ja radnju, ti je obijaš. Bože, zašto bi ja to radila? To bi ja voleo da znam. Ej, to ne izgleda kao deo tvog inventara. Policija, unutra, neki ljudak pokušava da obije moju radnju. Pupice za kontrolu uma su pravi uspeh, bez obzira što mi se ova budala meša u posao. Još jedna provera na terenu da vidim koliko daleko mogu voditi svoje bespomoćne igračke. A onda ću staviti pod kontrolu svoju pravu metu. Šta se dešava sa ljudima noćas?
drugar. Niko neće provaliti u banku noćas. I nemoj mi reći da su ti otišle kočnice. Jesi li se ti totalno izgubio? Ili sam te ja totalno provalio? Šta se dešava? Isključeno. Mislim da vas je neko kontrolisao ovom stvarčicom. Ali sad ste bezbedni. Nisam siguran. Glupi ogrtač! Jesi li dobro? Ja, mislim, ti... Ti si onaj bronzani, onaj srebrni... Srebrni čuvar. A ti si? Michael, mislim, Titan Kornjača! Ja sam super heroj, baš kao i ti! Mislim, očigledno ne baš kao što si ti, ali od uvek sam se divio tvom radu. Aha, prva noć na poslu, jel? Zar je to tako očigledno? Slušaj, Titan Kornjače, jel tako? Poštujem tvoje dobre namere. Ali ovo je jako opasno zanimanje. Ako nisi oprezan, neko može da nastrada. Najvjerovatnije ti. Ha? Dovoljno si radio do sada. Čekaj! Moraš ovo da vidiš. Neko kontroliše ljude sa ovim stvarčicama. Tera ih da rade blesave stvari. Ovo mi liči na delo mog najvećeg neprijatelja, doktora Malignusa. Možda si ga nesposobi, ali još uvijek prima kontrolni signal. I dolazi iz onog skladišta. Idemo. Jesi li dobro? Izvini, ovo mi je prvi put. Prvi put da letiš? Ne, nego sam super heroj. Hej, čekaj malo. Čini mi se da si rekao da su loši momci iz skladišta u drugom pravcu. Da raščistimo jednu stvar. Večeras nema ništa tima super heroja. Ali... Imaš veliko srce, mali, i zahvaljujem ti se na pomoći. Ali nije ovo za tebe. Moraš da se držiš na sigurnom dok se ja obračunam sa Malignusom. Ne razumeš! Uzeo sam ovaj posao da ne bih morao da se krijem u senci. Ma, šta on zna? Šta bih sada dao za Kornjaču avion? Da, mislim da ću morati da odem tamo na stari dobri način. Definitivno mi je potreban Kornjačov mobil. Au! Pribeležiti. Ponovo razmisliti o oklopu. Juhu! Ima li podlih iz opačenih zlikovaca u ovoj kući? Samo jedan! Doktor Malignus, pretpostavljam. Žao mi je, nisam imao čas do sada, gospodin. Ja sam Titan Kornjača. Šta si uradio sa srebrnim čuvarom? Zašto ovde je? O, tu si! Zabrinuo si me za momenat. Da li sam ti spomenuo da je on u potpunosti pod mojom kontrolom? Ne. Da, srebrni čuvar je moj rob i radi sve prema mojim podlim zapovestima.
Tvoj heroj je sada bespomoćan i postaće upravo ona stvar koju najviše mrzi, Super Band-Aid. I tvoj prvi zločinački zadatak, moja super igračko, je uništiti Titan Kornjaču. Bori se, srebrni čuvaru, ti ne želiš stvarno da me povrediš. U tome jeste lepota moga plana. On ne želi da te povredi, ali ne može da se zaustavi. E onda je na meni da ga zaustavim. Šta li sam ja mislio? Ovo će da ostavi traga. Uništi ovu napast. Nađi ga! Unište ga! Ne znam, možda je učitelj Splinter bio u pravu. Ponovo. Možda je vreme da se vratim u svom bazičnom stilu. Ninja Kornjače! Ovde sam, opasni dečko! A sada, igračkice, moja graciozni udarac! Hvala ti, leteći nevidljivi zmaju! Hvala, Titan Kornjač. Zaslužio si svoj super herojski tim. Gotovo je, doktore Malignuse, izgubio si. Samo ovu rundu, čuvaru, igra se nastavlja. Nastavlja se! Mišićevi glupan, zar ne zna da ja uvijek imam plan za bežanje? Zdravo, sećaš se mene? Kome je uopšte potreban oklop i kuka? Hvala ti na pomoć. Dobrodošao si u moj tim bilo kad. Titan Kornjača. Moje ime je Michelangelo. Ej, od sada pa nadalje, ostavljam svoja svetla reflektora za momke kao što si ti. Više mogu da učinim za dobro ovog grada i senke. Sinovi moji, vežbamo naše pokrete veoma polako, tako da možemo da ih izvedemo velikom brzinom. Hoho, da li nam to dolazi super, Majki? Vraća se u svoj tajni štab. Kakav je život u stripovima? U jednom skladištu u Brooklynu srebrni čuvar je porazio i uhvatio kriminalca velikog uma poznatog pod imenom Malignus. Imate li kakav komentar, srebrni čuvaru? Samo bih želao da kažem da ovo ne bih mogao da uradim bez pomoći mog novog prijatelja i saveznika, Titan Kornjače. Majki, da li je to srebrni čuvar pričao o tebi? Ja sam Kornjača, nisam Titan. Dakle, ko je spreman da nastavimo sa treningom?